Šta treba da kažem? Da im čestitam im. Očekujemo sutra pobedu protiv Amerike u košarci. Večeras čekamo na tiketima odbojku. Nadamo se pobedi! Normalno da čestitamo vaterpolistima, mada smo mi... Mada smo mi navikli na to od njih. Sad, ne znam jel vi čekate odbojkašice, ali ja ih čekam i navijam za njih srcem. Jesmo, ovo je velika pobeda, očekivali smo
velika pobjeda za ceo srpski narod, što u Srpskoj Krajini, u Republici Srpskoj, na Kosovu i Metohiji, u celoj dijaspori. Velika pobjeda za Srbiju i ceo narod koji živi na celom svetu. Hvala. Kako da ne bude, draga, prvo što smo sve osvojili, drugo, protivnik Hrvat, naravno, treći, stvarno smo presrećni, očekamo sad odbojkašice za koliko, za sat vremena, ne znam, da, sat vremena, da to osvojimo, sutra Dream Team da odvalimo i to je to. Jes, iskreno jes, za to smo se i nadali. Sa njima je uvek glatko. Što očekujete sutra i večeras odbojkašice? Odbojkašice, nadamo se najboljem, sutra košarka, naravno. Ostavimo na isto mesto. Durante, Mačvane, naravno. Odavde pevali su lepa naša, a ja Bože pravde, pevali su mene, terani odavde, pevali su lepa naša, a ja Bože pravde. Kako ti je dresiran, srećem i sve te sluša. Ide ti sve uz nogu, a? Pa je to rasa, što je to?
Šta treba da kažem? Čestite naši gotivci. Da im čestitam im. Očekujemo sutra pobedu protiv Amerike u košarci. Večeras čekamo na tiketima odbojku. Nadamo se pobedi! Normalno da čestitamo vaterpolistima, mada smo mi... Mada smo mi navikli na to od njih. Sad, ne znam jel vi čekate odbojkašice, ali ja ih čekam i navijam za njih srcem. Jesmo, ovo je velika pobeda, očekivali smo velika pobeda za ceo srpski narod, što u Srpskoj Krajini, u Republici Srpskoj, na Kosovu i Metohiji, u celoj dijaspori. Velika pobeda za Srbiju i ceo narod koji živi na celom svetu. Hvala. Kako da ne bude, draga, prvo što smo sve osvojili, drugo, protivnik Hrvat, naravno, treći, stvarno smo presrećni, očekamo sad odbojkašice za koliko, za sat vremena, ne znam, da, sat vremena, da to osvojimo, sutra Dream Team da odvalimo i to je to. Yes. Iskreno yes. Za to smo se i nadali. Sa njima je uvek glatko. Što očekujete sutra i večeras? Srbija!
Srbija!